Imam nešto važno da ti kažem. Imam nešto važno da ti kažem. Ima je nešto važno da nam kaže. Nismo mogli da ga čujemo. Nismo mogli ništa da kažemo. Nismo mogli da ga vidimo. Po konvenciji o pravima djeteta, vi imate pravo da izrazite svoje mišljenje. I vaše mišljenje mora da se uzme u obzir. Također imate pravo da donosite odluke koje se vas tiču. Otvorite oči. Gledajte. Slušajte, govorite. A šta vi imate da kažete? Poštovali smo sve mjere. Nosili smo maske. Držali smo distancu. Prali smo ruke. I zato imamo pravo na obrazovanje.